povrede koje će se dešavati posle ovog perioda reprezentacije će biti još gore. Znači, decembar će biti pakao, zaista. Ko će da igra Boxing Day i oko nove godine, mislim da svi imaju šansu, zaista. Dobro, sada je svaki period godine Boxing Day. Sada kako za koga, pazi, jeste svaki period godine Boxing Day za ovih šest i to je u srži one priče koje su pokrenuli Pep i Klopp posle ovoga. Za pet izmena. Za pet izmena, jer ovo je trenutak kada mali klubovi maltretiraju velike klubove rečenicom, pa vaš je problem što igrate Evropu, mi ne igramo Evropu, pa pitaću male klubove kad bude došao decembar, pa budu krenuli u dva meseca gde će svi imati nešto tako, a veliki klubovi će bar imati nekakvu rotaciju, a kakvu će rotaciju imati taj West Brom koji će da glasa protiv toga. Mislim da će Sean Dyche izvesti pet puta za redom opet istu postavu. Otprilike, videli ste da je Moyes javno rekao da je promenio stav, da je na početku bio protiv pet izmena, da je sada za. Mnogi to tumače činjenicom da se Antonio povredio pa je shvatio da je vrag odneo šalu, ali zaista jeste neprijatno. Ali desio si njemu promjena da bi to rekao. Ja sećaš se, kad je to rekao, imao je 10 igrača koji su odlazili. Tako neki je. Su već dogovorili odlazak, malte ne, ono se sve preokrenulo i svi su tu. Niko tako nije otišao, tako da njemu sad to odgovara. Ej, sad imamo situaciju da eto, u istom vikendu za 24 sata Kimih se povredio ozbiljno. Fati se povredio ozbiljno i vidit ćemo koliko je ozbiljno, mada meni se čini na osnovu ovoga što sam video da se Trentu dogodilo, meni se ta povreda dogodila 3 puta u posljednje 2 godine u vrlo kratkom roku, morao sam da promenim iskreno zbog toga, mjesec dana svaki put, tako da eto, takmičimo se Trent i ja. Mi smo stvarno postali i medicinski angažovani. Zapiši to negdje tamo. Ja sam, mislim, na školku sam učio posle toga, zato što kad ti 2 put pukne, pa javi se Trentu, čovječ. Mišić jedne i sa druge strane, moraš da počneš malo da pratiš šta je problem. A debel sam bio i pre toga. Šta da jedeš ribu? Šta? Pa ima iskrena kompletna. S kojim si prezrenjem rekao da jedeš ribu? Reči nema. Neka Trent piše na mail adresu radostpiramida@gmail.com pa ćemo... Pa valjda ćemo odgovoriti sigurno, mislim, tako da to nije imam, problem. Da. Imam još 2-3 stvari da mu kažem. Ima nešto, to lepo će se ispričati. Da. Sine, ajde da iskoristim ovih mjesec dana da malo pričamo o odbrani. Dakle,